Snimak iz stana bluda raskrinkava aferu Marije Kulić. Kako javnost već danima unazad neprestano bruji, Marija Kulić je navodno zaboravila intiman donji veš kod nepoznate osobe u jednom stanu, što je pred kamerama otkrio njen bivši zet Nenad Macanović Bevica, te tako šokirao sve gledaoce Elite. Međutim, iako je nišlika, istakla je svoje lične stvari i zaboravila kod Marka Đedovića, osvanula je još jedna strana priče. Naime, izvesni Slobodan Mijajlović, poznatiji kao MC Penzos, inače penzionisano vojno lice, izjavio je da Kulićkin intiman donji veš je završio kod njega u stanu, a koji je sada pokazao u snimku koji je ugledao svetlost dana. Evo ljudi, pošto afera veš drma belu kuću, svi se pitaju gde su. Evo da vam kažem da mi je Bebica poslao njene gaće. Tako da, teta Marija, nemojte da brinete, tu su vaše bele gaće. Samo mi javite na koju adresu da vam pošaljem, možemo i putem Facebooka. Rupičaste gaće su završile kod mene, tako da sad znamo gde su, rekao je Penzos, otkrivajući najveću intimu Marije Kulić. Inače, Bebica je Miljani u jednom od raspava otkrio da je Marija zaboravila veš kod svog druga, čime je aludirao na to da je neverna svom suprugu Siniši Kuliću. Gdje je mama zaboravila veš? Kod kog druga? Pa mu šalje glasovne poruke. Kod koga? Pogledaj se koliko si bolesna, kao tvoja mama što zaboravlja veš svuda. Kod koga je mama zaboravila veš? Pa je slala glasovnu poruku. Kod nekih drugara? Došla kući bez veša, ponavljao je Bebica Miljani danas, a u javnosti su isplivale pomenute glasovne poruke. Ostale mi jedne bijele gaće kod tebe na onoj sušilici na terasi. Bele, veće su, značiš da su moje. Pa mi ih ponesi kad dolaziš, rekla je Marija u glasovnoj poruci.